Pa jeste, prvo igramo protiv Albe. Sjajna ekipa, izuzetno atipična, nezgodna. Igraju dosta u tranziciji, dosta trčeca, dosta šuteva za tri poena i stvarno su jako, jako neugodni. Imaju atipičnu odbranu, zonsku odbranu, tako da moramo da budemo maksimalno fokusirani. Trenera Ito, koji je već godinama unazad jedan od najboljih evropskih trenera u istoriji, mogu da kažem, tako da stvarno su ekipa za respekt. Pa da, Sikma i Siva su dva igrača koja nose tu ekipu već godinama unazad i oni funkcionišu, mislim, ja sam bio tamo u Albi i znam kako funkcioniše ceo klub, to je, da kažem, neka porodična atmosfera gde stvarno svi igraju i rade jedan za drugog i zato prave takve rezultate i tako je bilo od kako je naš trener Pešić postavio dobre temelje i dobre stubove i nosio zidove te kuće i tako i dan danas oni funkcionišu, tako da kažem, stvarno su ekipa za respekt i moramo maksimalno da uđemo u utakmicu. Sve, klub je sjajan organizovan, sjajni navijači, sjajan grad, stvarno ja sam proveo stvarno divno vreme tamo dok sam igrao i i eto, negdje jedva čekam da se vratim da igramo tamo protiv njih, ali i mi imamo sjajni navijači i sjajan klub i tako dalje. Nažalost, navijača nema kao i nigde u Evropi, ali bože moj, šta da radimo, moramo da se nosimo sa tim i kažem, daćemo opet sve od sebe da probamo da dobijemo tu utakmicu. Jesu malo slabi, ali nisu toliko loši, jer smo imali jako težak raspored. Imali smo mnogo gostovanja, na sve to kad se nadoveže ABA Liga, nije bilo ni malo lako. Izvukli smo dve pobjede na strani protiv Asvela i Armani. Mislim da su velike pobjede, jer ako vidite ko je sve igrao tamo i kako je gubio, mislim da to nije loše. To, nažalost, nismo dobili taj Olimpijakos, ali da jesmo, bilo bi fenomenalno. Mislim da smo poslednje dve utakmice znatno digli nivo igre, mislim na Olimpijakos i utakmicu protiv FNP-a koju smo igrali u ABA ligi. Samo je poenta sada da se nadovežemo na to, da napravimo korak napred i dignemo nivo za još, eto, kažem, taj jedan korak i verujem da će nam to biti dovoljno da pobedimo utakmicu. Zaista, evo, sve te utakmice, kao što ste napravili analizu, prvo polovreme odigramo sjajno i onda treće, gde naravno očekuje se i reakcija druge ekipe i oni igraju košarku, ne igramo samo mi. Nama je možda problem što eto, posljednjih par utakmica igramo, da, uslovno rečeno kažem, bez playmakera. Langston Hall nam je povređen, Taylor nije imao baš neke svoje najbolje dane ovde, nije igrao na tom nivou, tako da to je veliki problem, jer znate šta, playmaker je mozak i general ekipe i on mora da kontroliše i onda jednostavno mislim da je to jedan od razloga. Ne, pa već je to videlo protiv Olimpijakosa. Već je videla ova igra protiv Olimpijakosa gde smo znatno podigli nivo igre i držali smo svih 40 minuta, nažalost. Imali smo, naravno, crne minute imate u svakoj utakmici. Samo smo se nadovezali sa FNP-om i eto, kažem, bilo bi jako dobro kada bi sada nastavili u tom ritmu, jer nas opet za nekih 7 dana očekuje, mislim, 4, ako se ne varam, tako, utorak, petak, nedelja, utorak. Ni malo lake, svi su protivnici za veliki respekt, tako da eto, kažem, krećemo od Albe pa idemo dalje. Nikako. Šta to beše? Da, pa jako je teško, mislim, stvarno medicinski staf daje sve od sebe da nas oporavi i pripremi za narodnu utakmicu, isto tako i kondicioni trener, ali jednostavno, stvarno je jako teško. Stvarno je jako teško i ta putovanja koje smo imali, ljudi moraju da razumiju da inače u normalnim uslovima su putovanja izuzetno teška i to te si igram dva dana. A možete misliti sada kada nema aviona, nema redovnih linija, kada svaki ulazak u bilo koju zemlju traje po sat, dva itd. Klub se stvarno trudi da nam što više olakše i stvarno je tu ime svih igrača, ja sam im zahvalan na tome, ali moraju svi da budu svesni da stvarno nije lako. Moje neko viđenje stvari, vi kad igrate za Crvenu zvezdu, jednostavno to je veliki klub koji ima velike ambicije i onda vam jeste svaka utakmica, morate da idete da pobedite i to se naravno i porazi su sastavni deo sporta, ali jednostavno to je taj neki pritisak koji veliki klub nosi sam po sebi i to je normalno i ko ne može to da hendluje, ali mi možemo, ovi momci svi mogu, tako da mislim da mi idemo na pobjedu svaku utakmicu, idemo jako, tako da vidjet ćemo. Kako će biti? Pa naravno, uvek. Hvala vam. Hvala vama, prijatno.